Veliki pozdrav, dragi moji gledaoci. Dobrodošli na kanal Bavko TV. Želim vam uspješnu i sretnu novu 2026. godinu. Ostanite sa nama i budite dio ove današnje priče. Gledaj čuda, hoće Janje, tačno, hoće Janja da se ujeni, eto ti Janja, gledaj. Gledaj ti. Šara mala, čula mala, pa gdje ćeš ti se ujeniti, to isna ba nema Janje, nema u tebi. 10 kila Bog te vidio. A ljudi moji ljudski. Sve što će čovjeka trefiti, gledati. Čura moja, otkud ti da se janjiš, gledaj. Moram ti pomoći, ne znam. Ne boj se ti, čura moja, pomoći tebi, braco. Pomoći ti, braco, ne boj se ti. Pomoći ti, braću, polako. Ja ukrenuo. Ne vidim, braća, sama ja pošao i malo išta, pomogu si, brate. Ljudi moji, sve šta. Ne biva crna i bijele tačke. Lizi ga. Što ti glavu diže da ga liziš, gledaj. Ugasi. Joj, što te majka lize, gledaj ga. Javi se, čovječe, javi se i ti. Hajde, Boman. Hajde, Boman, ne bio i javi se. Što te liže fino, majka. A nema. Stičeš je brzo. Kolika je silna. Da ovo si dečko, ne znam ni šta si nismo gledali. Dječeš, nek te majka malo, ti što ti frizuru napravi, gledaj. Još što ti napravi dobru frizuru, gore ti tu rastandara kosu. Eto te ko panker. Ne vede tu tako. Legendo moja Maja, gledaj, čekaj će bracu malo posuši. Vratu, vratinu, gledaj će bratine, bože. Oj. Pripevo ti dole sijeno za te nogice, majko. Šta ćeš kad si ja niti, moja cura? Tako. Što ga vidi. Između izvora, jel? Ja. Između izvora da je bio. Ja, on prvo čaj bio. Vratio i odštu. Nisam im gore da odalje. Davdi, braco, stavi si, bože. Stavi si. Imaš i mudence ili si cura. Davdi, braco, ne mogu, ne vidim. Ne boj se ti, cura moja. Liže ili besi? Liži. Oj, dečka moga malog. Ljubi ga malo. Ajmo malo ti njemu. Ćeš mu jeka dati. Da on malo dođe sebi. Ručaj, cura, ručaj ti. Hoćeš li jesti? Dečku. Šta njemu malo treba, tek se rodi. Ganije mali frndo. Nema da mu na stranu odi.
I ovo mi je otišao ove vode, pa mu je krvu ove podni. Tu su i kliješta bilo pored cure. Vama je to. Evo i vama. I moj mali nos. Ovako sam. Dobro je koliko smo ga teguli, povuklo bi 150 kila. Koliko smo teguli, koji je to? Gledajte male cure što na njega nekada liza. Gledaj gdje je. Tu, a? Vrati ga opet. To ide sad, ja. pojesti ga liši. Nemoj da mu samo na stranu gdje je još šupinja, nijemo još izašava. A još Maja. Slušaj, Đero, ne boj se ti, cura malo, cura. Neće valjda ovo gore ništa pasti, gledam. Eto ti ga, cura moja, kako ga tlazi, cura. Eto ti tvog dečka, eto. Vidiš li ga? Bio te dosta sad. Dosta mu je sad malo nešto hrupinja nek. Ne, čekaj sad. Evo ti. Nek ga malo liži. On bi malo da hoda. Ma ne, čudno. Čekaj. Kao da ga zezaju noge, ovo mi se čini. Gdje smo ga tegali. Probaj ga malo zatići. Ajde, stani malo. Vidiš, zezaju ga noge. Da u od toga ufali. A ljudi moji, dečka moga, gledajte što se on obuku. Neku majicu kariranu. Ko prije oni momci po onim teferčima. Gledaj majkice. Momčine moga lijepog. Eto sreća pa sam bio. Pa vidio da je te majka noćas možda bi se napatila sa Janica i samo bi te srnula. Da izviniš. I onda bi te zaboravila brzo, moj dečko moj. I onda bi te zaboravila i bibi. Onda bi ti ja bio i majka i babo. Boga mi. Moj junače. Eto ti. Eto, gledajte. Gledajte čuda, Janje, rodovo Janje. Gledaj, nema ona, pa nema. Janje, Boga mi. Eto ti. Janje i to najmanje Janje što je ovo bilo. Od ove godine. Najmanje Janje. Eto ti. Samo nek je zdravo, ali eto. Šta ćete? Moj druže, moj. Evo, noćni život nam je počeo malo ranije. Malo ranije tek je se smračilo. Tek se smračilo, gdje ćeš momčinu? Pa smo krenuli s noćnim životom ranije. I svu noć ćemo da jargamo. Svu noć ćemo da jergamo, samo dolje gore, cura moja lijepa, cura moja. Lizni ga još koji put, osuši ga, lizni ga još koji put, tako Bog ti pomogu, ajde. Jedi, mimohod jedi i pomalo ga lizući. Tako, cura moja. Evo, dragi gledalci, znači, ojanjila se ova mala očica. Hvala Bogu, dobro smo ga kutarisali kad je nema ono Janje. Boga mi Janje ovo je Janje. Gledaj, kulišna je, nema kofišek. I rodila evo jednog dečka malog. Pomogu joj mi, evo. Sad dok malo dođe sebi, napatila se i ona i on. Teguli smo ga kako, za noge ga teguli, neš ti to šali. Kad je malešna džaba. Eto, da se nismo trefili, bruk. Zato joj obilazimo po svu noć, moji dragi gledalci. Evo, malo moram uz njega da vidim kako će reagovati, ulizala ga je, jer znaju ovce, ove male, kad počnu ove dviskice, znaju i biti.
Eto, znaju, udara ga, ubi ga junače. Pa je moraš vezati kokira. Ludio ga bacio. Evo ti zima, jesi malo došao u sebi neko, jesi li? Jerancinu. Možda probaš se dići, hajde sad ću te malo, da te učim hodati, znaš. Sad ću ti, kako se ono prije zvao dubak, onaj dubak. Sad ću ti kakav dubak donijeti. Da te u dubak stavim, u legendu. Polako. Ne možete odmah. Nisam ni ja prohodio, ne znam koliko sam imao godina dok sam prohodio. Polako čovječe, polako. Nisam ni ja odmah prohodio. Čuj godina, nije godina, nego ne znam za koliko sam prohodio. Trebalo mi, Boga mi, vakta dosta. Polako, ti hoćeš odmah. Što te zima ufatila, pobogu si, brate. Haj polako, haj Bog ti dao, hajde. Hajde, uči se, hajmo. Hopa. Hajde, malo ti fali, boca. Čekaj da ti pripomogni. Čekaj da ti, braco, malo pripomogni. Ajde, tako. Hajde, malo, šta se uštrapio. Hajde, nasloni se vama na moju čizmu. Tako sam ja bicikl učio voziti s pomoćnim točkovima. Kad sam tek, znaš, tako, teška ti guzica, kažem ja, vozite nazad guzica. Boga mi, guzica ti poteška da izviniš. Hajde, eto, usto si mašala. Hajde, nekako s tu nogu, hajde, to, guzica te vozi nazad, reko ti ja, guzica te vozi, guzica, naprijed sad, ništa se ne stresaj. Dobro si tu, desno je sisa tamo, desno. Polako, cura, preturit ćeš ga, on će se stresa, gleda, a preturit će se odmah dok se stresi. Hajde, probaj se stresiti, hajde. 1, 2, 3, hajde, stresi se. Tako. Op, ne daj se. Opet iz početka. Hajde, opet. Hajde, cucni malo, cucni. Hajde. Hajde polako. Tu. Eno ga. Opet guzica, rekao ja, guzica preteže. Teška ti guzera. Mala guzera ti teška. A ljudi moji, koja su doba. Eto. Hajde malo uči se sam, odo i ja šta jesti malo kad sam izašao jutros iz kući. Odo i ja, hajde, probaj sam, dečku. Probaj sam, ode bracu, hajde. Probaj se dići legendu, hajde. Hajde da vidim da se još jednom digneš, pa ode bracu da idem jesti ja. Kad sam dočekao ujutro. Opala! To, treniraj. Evo ga duj sam, gleda. Spava ti haljina čoveče. Ženskonja. Gledaj ga sam duj. Gledajte ko ti Boga. Doji sam suncem, gledaj. Gledaj majke ti. Gdje su legenda, gledaj. Sam duj. Gledaj legende te ko ti Boga. Jesi mi pametan. Kak? Ma rodio se s fakultetom, gleda. Rodio ga braco, rodio momčinu svoga. Ruča. Gledaj fiše kada je on našao sam sisu. Duj. Čekaj da vidim jesu li našao da ne gocaš neku uprazno, Bog ti pomogao to lišni, da vidim. Jesi, Boga mi. Ma jesi, mojke mi. Svaka ti čast, ti. Kakav imaš od mene. Svaka ti čast kad si uspio naći. Svi su to išli.